Ishod za Neveri, Lepo Brena održale dva koncerta u Hrvatskoj. Sve generacije su uživale u njenim hitovima, a na jednom koncertu je navodno morala da reaguje hitna pomoć. Prema izvještajima medija, Breninim koncertima prisustvovao je veliki broj penzionera, a na jednom je zbog njih reagovala hitna pomoć. Šestoro njih je palo u nesvest dok je jedan penzioner bio u punoj snazi. On je preskočio ogradu i popeo se na binu. Reagovalo je obezbeđenje, ali je pevačica tražila da ga ne diraju, pa je ostao na bini i gledao izlet za Brenu dok je izvodila svoje najveće hitove.